Dakle, sada igramo rečenica koju bi koronavirus promenio u pesmi. Dakle, šta bi koronavirus promenio u pesmi? Izvolite. Menjajte pesmu. Zovu vas ulice, idite na polje. Rečenica koju bi koronavirus promenio u pesmi? Dodirni joj kolena, to bi baš volela. Rečenica koju bi koronavirus promenio u pesmi? Zašto da se ruke peru, zašto da se trljaju, kada veći vrapci znaju da se opet prljaju. Šta? Prljaju. Pepi i cupi opet. Ovamo cigani... U stvari, ostanite tamo. Rečenica koju bi koronavirus promenio u pesmi? Ovamo, Bezosi, zauzmite mesto. Neko ga je stegao za jajce. Idemo, rečenica koju bi koronavirus promenio u pesmi? Put putujemo, jaran, putujem i ja. Obojca putujemo na rukama. Rečenica koju bi koronavirus promenio u pesmi? Pusti da ti priđem, pluća ginu, nosić kinu. Ti čućeš jauke, jer to što prljaš, to su ruke. Rečenica koju bi koronavirus promenio u pesmi. Koliko puta si ljubila stranca, možda bit ćeš bolesna do veka. Rečenica koju bi koronavirus promenio u pesmi. 39 sa 2, 65 godina ne izlaziš napolje. Rečenica koju bi koronavirus promenio pesmu. Jajna, nisam tvoj sin, zapamti to, ideš u karantin, za mene je već kasno. Pričaš mi o svemu, hodamo polako, sada već je 10, šta ćeš ovde bako? Ostala si kuri! Tamo daleko, gde živi narod žut, tamo je neki bil mez, morao u Evropu na put. Rečenica koju koronavirus promenio u pesmi. Razbole se lisica i boluje sama, neka crkne koje jebe, šta će biti s nama? Rečenica koju bi koronavirus promenio u pesmi. Čekaj, čekaj me, čekaj, ja ću proći, valjda. Rečenica koju bi koronavirus promenio u pesmi. Moji su drugovi virusi rasuti po celom svetu. Da, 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 da. Bez vozića. Ne boj se, neću ti ništa, treba mi rame za kašljanje. Rečenica koju bi koronavirus promenio u pesmi. Ja nemam drugi dom, osim doma u grlu tvom. Rečenica koju bi koronavirus promenio u pesmi. Ja, korona i moj deda, a Vučić nam vani ne da. Rečenica koju bi koronavirus promenio u pesmi. 3 metara od cica, curu hvata groznica, hvataće je i korona zbog onog morona. Rečenica koju bi koronavirus promenio. Bolje biti kilav nego star. Bolje biti kilav nego star. Oj ha! Oj, svijetla majska zoro, da se perem sad sam moro. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.